Ćao ljudi, dobrodošli u Startit podcast. Ja sam Nevenka i u Startitu vodim naše programe u oblasti preduzetništva, startupa i inovacija. Danas su sa nama Vojislav Milutinović i Marija Ilić iz domaće kompanije Tu Desperados. Voja i Marija su Tu Desperados pokrenuli zajedno sa svojim trećim suosnivačem, Đorđem Smiljanićem, 2010. godine, a od tada su izbacili dve veoma uspešne igre, Voka Voka i Viola's Quest. Obe su moderna verzija stare Zume koje se verovatno većina nas seća. Voka Voku danas igra više od 30 miliona igrača, a njihova druga igra, Viola's Quest, je uprkos nešto manjem broju igrača čak 5 puta profitabilnija od Voke. Voja i Marija iza sebe imaju zaista dug preduzetnički put koji je krenuo od uslužnog pravljanja softvera, tačnije web sajtova, ali se završio na njihovoj najvećoj zajedničkoj strasti, što je upravo pravljanje video igara. Vojo, Marija, hvala vam što ste odvojili svoje jutro da malo popričamo o Tu Desperadosu i vašoj karijeri pre Tu Desperadosa i možda posle Tu Desperadosa. Hvala da bi što se nas pozvala. Hvala na pozivu. Uvek je zadovoljstvo. Vojo, znam da si ti svoju prvu igru napravio još 98. godine, ali umeđu vremenu si svašta nešto radio pre nego što si se zapravo vratio razvoju igara. Kako je izgledala tvoja karijera tad između te prve igre i ovog uspeha sa Voka Vokom koji je došao negde 2016. Pa dosta trnovito, mislim, naporno u stvari. Pa ništa, ja sam 98. imao tu priliku da radim neki pitch za Electronic Arts. I to je sve u principu palo u vodu, pošto sam izgubio vizu. Morao sam se vratim za Srbiju, to je bilo naravno van Srbije. Onda sam krenuo sam svoj, pošto sam uvijek imao taj preduzetnički duh, krenuo svoju malu agenciju za pravljenje custom nekog softvera, tako nešto. To je odmah krenulo neki moment sa ovim knjigovodstvenim aplikacijama. Posle toga, vrlo brzo, posle par godina sam se prebacio na web sajtove, a onda outsourcing web sajtova. To je guralo sigurno 10 godina i mislim, jedan korektan posao, jedan korektan biznis, ali dosta naporan definitivno. I onda posle toga iz tog napora i te muke stiže ova ideja da se vratim ponovo video igrama. A sa koliko godina si pokrenuo prvu firmu? Pa ja mislim da je bilo 20. Zvanično mislim da je registrovano sa 20 godina, da. Sada imam nešto malo više. 20 godina više. Marija, kako je tvoja karijera izgledala pre Tu Desperadosa i pre prve igre koju ste napravili? Pa zapravo ja sam se Vojislavu priključila u upravljanju web sajtova i u tom trenutku nisam znala ništa o IT-u. Ja sam tad bila student FON-a i nisam prosto imala nikakvog iskustva prethodnog u tome, ali smo zajedno kroz rad zapravo sam i naučila mnoge stvari. Tako da smo bili u tom biznisu web sajtova 10 godina i zatim smo krenuli da pravimo video igre. Šta su vam bili neki najgori, najteži momenti u toj outsourcing karijeri koja je, boga mi, dugo trajala, dugo ste u tome izdržali? Znaš šta, prvo mislim da nije morala tako dugo da traje. To je jedna od grešaka koje sam primao. Trebao sam ranije da to presečem, to je jedna stvar. Pa najgori moment u suštini to je bilo najbolje na početku. Na startu je bilo najbolje jer je dalo nekakav siguran novac svakog meseca ili privid sigurnog novca. Kako su godine prolazile, tako je cena rada u suštini padala i nama je ostao isti posao, samo manje novca. I to je došlo do te tačke, je to bilo više nego frustrirajuće. To je baš je bilo pakleno. I mogu slovno kažem da je vrhunac tog pakla bio moment kad smo mi, mogu slovno kažem, to je bila 2014. Marija, ili 15. Kada sam došao i rekao, mi smo bukvalno sa svim svojim klijentima poslao mail, prestanemo da radimo. Kako sam poslao mail, tako trenutka sam izašao iz kancelarije, otišao među moje kolege i rekao, to je to kraj. Znači, u otkazni rok je, piše 15 dana, još 15 dana radite, to je to i prestanemo da radimo. Tako da i
taj deo je bio vjerojatno od tog trenutka do trenutka dok igra nije zaživela je vjerojatno bio jedan od najtežih perioda u mom životu. A vi ste u tom trenutku kad si ti presekao, to jest kad ste presekli saradnju sa svim klijentima, već ste izbacili jednu igru, jeste krenuli uopšte da radite tada na igrama? Da, mi smo, ja sam dosta ranije registrovao zvanično Tu Desperados, mada on je manje više u punom sastavu krenuo da radi tek 2015. 16. A mi smo 2010. registrovali i izbacili smo u međuvremenu 3 Hidden Object igre. U stvari izbacili smo prvu, pa drugu i treće bukvalno bila inercija. Kad kažem inercija, mi smo kod prve vidjeli da je to slično outsourcingu. I onda smo uradili drugu, ja sam uradio još jednu, ajde da potvrdim da vidim da li to tako. I to je bukvalno taj moment. I mi smo treću, zašto smo sve već dogovorili nešto, pa smo uradili treću, ali to je odmah na početku smo videli smo odmah na startu smo videli da to nije dobro. Ono što smo paralelno, kao što se vi imaju taj problem, paralelno smo radili web sajtu i pravili igre, što je sad sa ove tačke, mislim da to nije dobar model bio, ali tada nam se činilo kao ovdje imam neku sigurnost, tada mi dolazi novac, a sad ću da probam ja video igre sa strane. I zato je to toliko dugo i trajalo, zato smo mi toliko to dugo, mislim od 2010. tek 2015. 16. 15. mi kažemo krećemo, znači 5 godina to je... Išlo u paraleli zapravo. Paraleli, ali praktično sa 10% snage se tu sam pristupao tome. A kad ste krenuli zapravo da full time se bavite razvojem igara, je li postojao u nekom trenutku onaj moment kad zapravo skapirate ovo je zapravo mnogo bolji biznis od pravljenja sajtova što smo radili ranije. Pošto mislim da outsourcing ima taj moment da te povuče jer naprosto dobijaš neki redovan prihod svakog meseca, dok kod pravljenja sopstvenog proizvoda to naprosto mesecima može da ne bude slučaj. To je tačno. I dosta je lako upasti nazad, verovatno, u outsourcing priču jer pravljenje proizvoda je naprosto teško. Da li je za vas postojao neki moment kad ste skapirali ovo sa našom igrom je zapravo dosta bolji biznis za nas? Dok smo pravili prvu našu free-to-play igru, zapravo nije postojao taj moment jer nismo prosto znali šta će se desiti i kakav će biti ishod, ali ono što znam, bar mogu pričam u svoje ime, jeste da nisam ni u jednom trenutku pomislila da ćemo se ikad vratiti nazad u posao outsourcinga, zato što smo želi da pobegnemo od toga po svaku cenu i prosto to je bilo previše frustrirajuće za nas i predugo je trajalo i nije nam to bilo kao, meni bar u glavi nije to bila opcija. Tako da dok smo pravili našu prvu free-to-play igru koja se zove Voka Voka, nismo znali šta nas čeka i koliko, znali smo da je pravljenje sopstvenog proizvoda mnogo bolja varijanta u svakom slučaju, ali u onom trenutku kad on uspe, a dok ne uspe onda prosto nisi nigde. Tako da je vrlo lako moglo da se desi da ne budemo nigde, ali smo imali dovoljno sreće da ipak uspemo da napravimo uspešan proizvod. Pomenula si Voka Voku kao verovatno vašu najpoznatiju igru, makar u ovom našoj zajednici. I meni je uvek, koliko god puta da čujem tu priču oko Voka Voke, uvek mi je zanimljivo da mi ponovo ispričate kako je zapravo došlo do toga da napravite kopiju nekadašnje Zume i da je dovedete na neki skroz novi nivo od onoga što je ona zapravo bila u nekoj inicijalnoj varijanti koju smo igrali svi kao klinci. Pa evo ukratko, napravili smo, bilo je naš 4 zapravo i napravili smo brainstorming o tome šta bismo mogli da pravimo, koju vrstu projekta, mislim koji tip igre ćemo praviti i u tom našem razgovoru je iskočila Zuma kao jedna od niša zapravo i onda smo istražili tržište i shvatili da ne postoji ništa što je dovoljno moderno, inovativno u tom trenutku, da postoji puno igrača na tom tržištu, ali da sve igre koje su inspirisane Zoomom u tom trenutku su zapravo njene isključivo kopije, bez nikakvog dodatka. I prosto smo bili ubeđeni da možemo da napravimo nešto što će biti bolje od toga što trenutno postoji na tržištu i vodili smo se tim. Hoćeš neromantizovanu verziju? Uvek. Pa gledaj, jedna soba, 12 kvadrata, naš 4 sedimo za stolom, vrtimo po Play Store-u,
I kao ajde pravimo kao Supercell nešto, ono, kao Clash of Clans, ovo, ono, bukvalno, znači lupetamo. Clash of Clans, sećam se, to mi je bilo u glavi. I Heyday i samo kao ćemo Zooma i kao daj da vidimo Zoomu, kao svi znamo Zoomu, prevrtimo, ono sve neki Kinezi. Znači ono, ko da sam ja crtao, a ja nisam dizajner. I to je bilo katastrofa i mi kažemo, ajde probamo to. I Marija kaže, slušaj, ono uzme na 4-5 instalira. Mislim, to se sve dešava u sat vremena, znači to se ne dešava u... Nisu to neki meseci posle. Nešto, znači to se dešava u sat vremena. Marija kaže, čoveče, ja ovo možda napravimo 10 puta bolje. I mi kao, znaš šta, svi znamo šta je i probamo. I to je taj moment. Znači nije bilo... I to je nešto što i dan danas pokušavamo da zadržimo taj duh, kažem, tu intuiciju sa celom ekipom. I u trenutku ja se sjećam kad je Voka dostigla nekih 5 miliona igrača, tad smo baš radili intervju za Startit sa vama dvoma. Kako je tad izgledao vaš tim zapravo kad je Voka napravila uspeh? Koliko je ljudi bilo, ko je zapravo radio na tom? Da, pa znaš šta, mi imamo nama najlepši trenutak ta 2016. Jer tad si od blata do zlata. Mislim, ta 2016. najzanimljivija, posle sve ostalo super je, ali 2016. najjača bilo. Pa znaš kako, mi smo bilo, nas je bilo na kraju, kad smo izbacili igru, bilo nas je 3. Znači, Marija, Đole i ja. Oko 1. maja mi smo krenuli prvi novac da inkasiramo. Početkom februara izašla Voka. Da. I onda smo došli do kraja godine smo došli do 1 milion downloada mesečno. Ne, već leti je bilo, već tipa u julu je bilo 1 milion downloada ukupno. A 5 je bilo do kraja godine, tako nešto. Znači taj neki rate je bio više se... I nas 3 je bilo zapravo u tom trenutku. Do kraja godine, malte ne. Tek pred kraj te godine su krenuli da dolaze ljudi. Jeste, krenuli smo da zapošljamo jer pazi, nismo znali da će to traje 3 meseca, 6 meseci da nestane i sad šta zaposlimo nekog i to se ugasi sve. I onda je ta ekipa s te priče naspram sada je bukvalno nebo i zemlje. To je, znači, posebno 2019. je najdinamičnija godina od svih koje smo imali do sada, sigurno. To je tačno. Tako da to, što se tiče ekipe, da, ekipa je definitivno u tom trenutku bila onako neiskusna, ali ne toliko ni mlada. Definitivno. Posle Voke ste izbacili još jednu igru Viola's Quest koja je zapravo još veći uspeh napravila makar po pitanju profitabilnosti. A sad sam baš pročitala u Vojinom intervju za Netokraciju da planirate još jednu verziju Voke. Koji je zapravo rezon da unapređujete dalje Voku? Dem, šta sam rekao? Pa ovako, znaš šta je mi je stvar? Viola donosi sad 3/4, znači ta druga igra donosi 3/4 svog novca koga mi imamo, koji mi pravimo message. Jer smo tu ispravili mnogo stvari koje u Voki koje nismo radili kako treba. Sa druge strane, pravimo 3. igru koja neće biti Voka, nastavak Voke, znači to će biti nešto, pokušamo da gađamo još veće tržište, još koje već, ajde kažem, zrelo, gde mi pokušavamo da se nametnemo kao lideri, to ćemo vidimo kako će nam to proći. Zasigurno, za 2020. pravimo još 2 prototipa. I 2020, da. I još uvek nemamo konkretno jasno šta ćemo, da ćemo raditi Voku 2, ali ono što je zasigurno je da je Voka živ proizvod, ona ima trenutno sigurno, ja možda i grešim, ali jedno par stotina, možda 100-200 hiljada igrača dnevno. 250.000 ili 260.000. 260.000 ljudi, 260.000 dnevno ljudi igra to. I što je verovatno na mesečnom nivou oko 1 milion. Tako da to nije proizvod koji ćemo mi da ugasimo, sigurno. Ono što znam sigurno da su veliki planovi da se Voka upgradeuje puno u 2020. Sad, možda ćemo doći do zaključka da je bolje da izbacimo možda i Voku 2 pa da nastavimo s time, ali inače, Voka ima pune 4 godine skoro. Da. Znači, za 2 meseca će biti pune 4 godine. Kako I
ok, funkcioniše stvarno, mada ima mnogo prostora, znaš, kako je vreme prolazilo, počeli smo da kopčamo šta sve to može bolje da se radi i tako da verujem da će Voka biti u 2021. biti nešto potpuno drugačije nego što vidiš u 2019. Tako da, definitivno. Jeste li razmišljali za naredne neke proizvode da odete u neku drugu nišu ili u neki drugi žanr? Da li ostajete pri mobilnim igrama ili za sada ostajemo pri mobilnim igrama, free to play verzija za sada. Novi proizvod koji pravimo već nije ova niša u kojoj se trenutno nalazimo, tako da već do kraja naredne godine kad budemo lansirali treći proizvod, on će biti dosta drugačiji u odnosu na sve što smo do sada radili. Tako da planiramo. Šta su vama dvoma kao nekim zaljubljenicima u igre koji su to krenuli iz neke svoje strasti, a onda ste izgradili zapravo veliki tim koji radi na tome. Šta su vam bili neki najveći izazovi konkretno u smislu vođenja same firme i biznisa i skaliranja tog biznisa? Pa ovako, znaš kako, za svaku fazu je bilo određen set problema. Znači, kažete, 2016. najlepše bilo. Zato što je tad bilo, nas troje sedimo i tebi stiže puno novca i ti kažeš ovo je sve strava. I sad kažeš, ok, hoću da skaliram to. Mi smo povećali broj ljudi, i onda u jednom trenutku, ono što se desilo, falila je organizacija. I mogu to slobodno kažem, tu su i ljudi, neki, profesionalci koji su u ovom poslu, već dugo godina bave gamingu, su nam pomogli. To je jedna stvar. Drugo, dosta nam pomaže Google kroz sve ove njihove, te kampove koje idemo, to stvarno znači. I mi smo, na primjer, posebno u 2019. smo radili na ljudima i na organizaciji. I, znači, nas je bilo početkom godine, 15, tako, na primjer. Sad nas ima 30-ak. 32, to. I sa 30 ljudi već je potrebno da postoji organizacija. Mora da se znaju procesi, mora da se znaju role, mora da se znaju ciljevi, mora da se zna vizija kompanije. Ne može više da bude, idemo pravimo nove igre. I sad, sa druge strane, pokušavamo kompletno da ostane na taj startup moment. I to nije toliko ni nemoguće održati, jer ono što smo, na primjer, jedna stvari koju smo napravili 2019. Mi smo svake godine napravili grešku. Znači, tu svake godine mi pravimo neke greške. I samo što u 2019. Evo, greška za 2019. je što smo instalirali procese velikih kompanija, pod znacima navoda ozbiljnih, i onda smo seli i firma se ukočila. I mi smo bukvalno stali na 6, 7, 8 meseci. Kad kažem stali, 6, 7 meseci smo stali. Kad kažem stali, svi su radili tamo. Znači, svako je imao posao, svako je dolazio, radio 8 sati, imao ciljeve, sve je to kako treba, ali na kraju dana nema ničega. Okay? I onda, ja sam se i plašio toga da će tako nešto da se desi, ali rekao, hajde da probamo, mislim, prvi put ulazimo ovako nešto. I onda ono što nam je uletelo, onda smo shvatili da to ne valja. Onda sam ja nasilno vratio kompaniju u jednu drugačiju, staru organizaciju koja je odmah počela da izbacuje. Mi smo u roku od meseci i po dana izbacili, 6-7 evenata novih, a za 7-8 meseci pre toga nismo izbacili nijedan. Sad, ni to nije dobro, zato što to ne može se skalira. To opet zavisi od mene, ja tu nešto pokrećem, jurim. To nije dobro. I mogu samo kažem da nam je Google mnogo pomogao u tome kako da organizujemo kompaniju, a da to ne bude, da se ona ne uspori. I to je ja ne znam, ja njih sad trenutno za sada u ovoj fazi, pretpostavljam još jednu godinu dana, ja ću njih da gledam kao u Boga, jer za sada ono što oni nama govore kako da pristupamo problemima, kako da rešavamo, kako da organizujemo ljude je način na koji se meni jako dopada, jer postoji ta agilnost, a sa druge strane opet je neka organizacija. To je, na primjer, Mislim da je super što si se toga dotakao, jer generalno kad dođeš u tu neku fazu da zapravo imaš proizvod koji funkcioniše, koji generiše novac, dolaziš do nekih novih problema. I skaliranje definitivno nije možda problem za veliki broj startupa u Srbiji, nažalost. Nadam se da će se sve veći broj njih susretati sa tim problemom, da će doći do te faze.
ali je zapravo vrlo nezgodan problem kad do njega dođeš. Pa jel imate možda neku, kako ste zapravo prebrodili taj izazov da se organizacija ukočila pa otkočila pa ste je vratili na neki kolosek koji vam sada odgovara? Kako zadržati taj startup duh i tu intuiciju o kojoj pričate da želite da izbacujete nove igre prema nekom... Ja se bavim u tu desperaciju, to je moj posao. Znači, ja 24 sata razmišljam o tome, o ljudima, o organizaciji, procesima, ciljevima, viziji, finansijama, to je moj posao. I ono što mogu da ti kažem, postoji nešto što svako u Desperadosima ima, to je ta ljubav prema videoigrama. I to je često intuicije, često daleko bolje rešenje nego tone knjiga i decenije iskustva. To kažem zato što, kako smo prebrodili? Prebrodili smo tako što daš komunikaciju svima. Daš da svako može da kaže šta ako hoće. Staviš viziju kompanije, da cela kompanija ide samo u jednom pravcu, da svi ljudi kažu, slušaj, hoćemo da pravimo igre koje su zabavne. Znači, naprimer, naša vizija kompanije je, ukratko da kažem, fun to everyone. Znači, naša je da ljudima bude zabavno kad igraju igre i da svako može da igra igre. I nema tu ne se pomenje ni profit, ni ne znam šta. To je sve sekundarno. Broj 1 je video igra i naša kompanija ne živi za to da napravi najbolju firmu sa najboljim uslovima na svetu. Mi to radimo i trudimo se da budemo stvarno više nego kompetitivni na tržištu, ali ono što je glavna stvar je ta vizija. Znači, glavna stvar je da napravimo dobre igrice. I onda kad imaš ekipu koja se loži na to, to sve ide mnogo lakše. Mislim, možda se sad malo jutro je pa smo se pogubili, šta znam, ali je ključni moment je što ljudi imaju tendenciju da sistematizuju sve. I u toj sistematizaciji pokušaju da naprimjer, menadžeri imaju jedan... Da, ja sam prva ta koja pokušavam uvek da... Znači, naprimjer, menadžeri imaju jedan bug, a to je pokušavaju da minimiziraju rizik. A oni to rade tako što će da istraže sve i da razumeju sve i da znaju sve i sa svim tim znanjem on će da donese savršenu odluku. Često je ta odluka lošija od nekog ko sedne i kaže ajmo da pravimo Zoom. Jer ja kažem ljudima, znači svim ljudima koji dođu kod nas, mi smo napravili ovu kompaniju na istraživanju tržišta od sat vremena. Tako da, i to je nešto što se potvrdilo sa Google-om. Google, iako radi, naravno, debelo istraživanje tržišta i sve, oni podržavaju i takav metod gde se radi dosta na intuitivan način se pristupa problemu. Ne na način da se sistematično, kompleksno, komplikovano ulazi u probleme. Eto, i to je jedna stvar, taj startup moment se održava tako što se samo jednostavno. Znači, batali. Čim imaš stručnjaka koji ti kaže na jedan super komplikovan način kako to treba da se reši, najverovatnije to neće uspeti. Sad sam vjerojatno 10 minuta. Ne, opuštam. To mi je interesantno za intuiciju, pošto mislim da posebno u industriji video igara da taj moment može da bude dosta značajniji nego kad praviš neki SaaS ili ne znam, neki project management tool. Tu verujem da nemaš baš prostora toliko da se rasplamsaš sa svojom intuicijom. Daći ti primjer kako Google radi feature, kako nove dodatke radi bukvalno za Gmail, znači oni bukvalno dođu i kažu ok, ovaj feature mi je cool, zvuči mi cool. Ili imam klijenta, rekao mi je, volio bi da to ima. Oni urade što je moguće jednostavnije. Urade mali AB test, vide da li ljudi se lože na to prime, da li im to funkcioniše. Ako da, onda oni to razviju do kraja i puste. Znači, to je nešto što bi uradio bilo ko mali startup iz Miljakovca. Znači, to je taj način funkcionisanja. To je nešto što je jako bitno, održati tu jednostavnost u radu, a ne komplikovati sa previše detalja. Marija, šta su iz tvoje perspektive bile neke najveće greške koje ste pravili? Ajde, za 2019. smo čuli pre toga, rekli ste da ste svake godine imali u svakoj fazi neke različite izazove. Meni ne pada ništa na pamet, ja nemam pojma. Još neke greške suštinske koje smo pravili.
Pa ima, na primjer, imaš, na primjer, dovedeš ljude, a na primjer, dovedeš ljude koji ti ne odgovaraju, nisu fit za tu rolu, ali ti ih dovedeš zato što ti trebaju. Zato što ti treba, daj nešto. To je, na primjer, greška broj 1. Onda greška broj 2, nemaš cilj za sledeću godinu. Radiš, ne znaš zašto radiš. Čim nemaš cilj, ne znaš ni da li si dobar ili si loš, ti radiš svima super, pa ja imam uglavnom 1000 miliona grešaka koje mislim da ne valjaju. Znaš, ali dobro, mislim, to je šta znam. 2016. Zato kažem 2016. bilo najlepše, jer je novac ti stiže, ti si potpuno... Sve je bilo novo, da. Sve je bilo novo, ti si tako srećan, sve strava i osjećaš se ko Steve Jobs, znaš. A 2017. sedneš, kažeš, ček, sad treba da razvijem tim, pa... Dobro, tu su bili izazovi oko nalaženja adekvatnih ljudi, upravo to što je Vojislav pomenuo, nedostatka iskusnih ljudi u tim oblastima koje su nama bile neophodne u tom trenutku, a ne znamo ni mi dovoljno o tome i onda je tu bilo baš onako žongliranja, ali smo se izborili kroz pomoć od drugih iskusnih ljudi iz industrije. Ono što je zanimljivo, bar u našoj zajednici, ako pričamo samo o gamingu na nivou Srbije, jeste da je većina ljudi vrlo predosretljiva i otvorena, uključujući i nas. Naravno, svi se ponašamo na isti način. Vrlo smo otvoreni da podelimo znanje i iskustva sada, posle tih par godina naših provedenih u industriji, da podelimo iskustva i da pomognemo svim i mlađim ljudima i mlađim timovima koji nisu još došli do tačke gde smo mi sada, da prevaziđu neke probleme koje nama recimo nije imao ko da reši, nije imao ko da nas posavetuje u vezi sa njima, tako da mislim da je to jedna od glavnih karakteristika zajednice generalno u Srbiji. Da, mislim da je tržište videoigara zapravo toliko veliko da je besmisleno posmatrati ljude iz Srbije kao neku svoju konkurenciju, makar u kontekstu proizvoda objektivno niste konkurencija, jedino verovatno u smislu ljudi. Da. Ali svakako je baš sjajno videti kako se ta zajednica razvijala tokom prethodne 2 godine. Pa jeste, ali u smislu kad kažeš problem sa ljudima, tu postoji jedan baš onako viteški odnos, mogu da kažem, između svih najvećih kompanija. Prosto nema tog otimanja zaposlenih. To stvarno ne postoji. Stvarno je pristojen odnos sa svima. Baš nema, sve okej. Da, prosto ne postoji to kao problem, kao što u drugim industrijama postoji. Prosto to jurenje, pokušavanje da se prevuče neko iz jedne kompanije u drugu. Kod nas toga stvarno nema. Mislim, bar nema eksplicitno. Ne da ja znam, eto. Reci mi, pošto u startupu, pored građanja samog tima, jako su važni odnosi u samom osnivačkom timu i oni često umeju da budu izvor ili nekih problema ili zapravo toga da startup prestane da postoji ili da se neki osnivači povuku i slično. Kako ste vi tokom godina hendlali taj odnos između vas troje? Da li je tu bilo nekih izazova i da li su tu postojali neki rizici da zapravo vas troje ne funkcionišete onako potpuno skladno i da to ugrozi biznis? Taj rizik uvijek postoji, naravno, jer to su 3 različita karaktera i prosto jednostavno to jeste jako teško održati i balansirati, kao što i u odnosima u životu je nekad teško i sa ljudima koji su ti najbliskiji, a mi smo prilično bliski jer radimo dugo godina zajedno i prosto provodimo mnogo vremena zajedno. Tako da, ali mogu kažem, to je neki polufamilijarni odnos u suštini gde možemo da kažemo svi jedni drugima sve, apsolutno, i da posle toga nastavimo dalje kao da se ništa nije desilo. Tako da mislim da je iskrenost pre svega najvažnija, šta god da je u pitanju i koliko god loša stvar da je u pitanju, mislim da je najvažnija iskrenost, jer samo na taj način mogu da se prevaziđu određeni problemi kojih ima evidentno, ali je pitanje samo da li ćeš da budeš tvrdoglav i ti i taj neko pored tebe i da onda nećete da imate volju i želju da razrešite određene nesuglasice ukoliko one postoje. Znaš kako, jedna stvar je šta je to donela, šta je ta Voka napravila, mislim, na naše lične živote. Ja sam 2016. bio CEO, bio sam kormilar, glavni tu nešto, od nas troje. Znači, nas je troje, znači, mislim, to je malo nešto više od tima, dovoljno za tim. I ono što je, na primjer, u 2019. to je 2020.
ja se budim, ja shvatam, ja u 2019. uslovno kažem da ja shvatam da sam ja CEO i da moje komunikacione skillovi nisu nigde, da ja to moram da upgradeujem. Ja sam skopčao da ja moram užasno puno da radim na HR-u, na tome kako ću, na procesima, na rolama. I onda to stvara kleševe, jer to su momenti gde od nas troje niko nije želeo da sedne i da kaže ja sad moram da iščitam 35 knjiga vezano za komunikaciju kad je pravio Voku. A 2020 ti shvatiš da ako ti hoćeš da nastaviš da vodiš ovu firmu, ti moraš da uradiš. I sad imaš u 2016. praviš video igru za što voliš, a u 2020. ti moraš, znači već je organizacija počinje tebe da tera, ako ti želiš da vodiš, ja mogu se sklonim, ne znam, sa mesta CEO i kažem to me ne zanima ili idem dalje, ali ako hoćem da se firma skelira, ja moram da se promenim. To je nešto što je, mogu ti kažem, jedan veći pritisaka na top management. Ne da mi nećemo da se menjamo, nego to, sad mi moramo jako brzo moramo da nešto što smo 20 godina radili na jedan način, sad moramo u roku od godinu, 2, 3, treba da to sve za 180 stepeni promenimo. U takvoj situaciji kad ti odstupaš zapravo od nečega, od neke svog inicijalnog posla gde si se zapravo i bavio osmišljavanjem i pravljenjem tih igara, u sad neku rolu koja realno nema toliko dodira sa tim, je li ti posao i dalje zabavan? Kako posmatraš taj novi izazov na koji si naišao? Pa ja se uvek primao na to kao vodim firmu, IT, to meni uvek bilo loženje, tako da meni je ovo sve super sad, ali jedno stvari ja nikad sebi neću dozvoliti da sam da sam distanciran od proizvoda. Znaš, da sam distanciran od ljudi, da sam distanciran od tržišta. To nema šanse, mislim, to kad izgubiš tu, izgubio si sve. I ključni moment je što meni trenutno je nikad zabavnije, interesantnije, ali mi je mnogo izazovno. Ja sam ti rekao, sad pre što smo došli, Marija zna, ja ne radim ispod 9 sati dnevno. Znači, sigurno je 9 sati dnevno. A da li se desi da imam i 16 sati? Ima. I kažem 16 sati u kancelariji. Znači, ne 6 sati tako što sedim kući kao gledam YouTube i tako radim na mom projektu. Ne, nego sam u kancelariji. I ja sam ceo vikend sam bio na nekim predavanjima za HR. I u ponedeljak sam uzeo day off, kada je to bilo prekjuče, sam uzeo day off kao da ne radim, zato što sam taj dan spavao 12 sati, plus probudio sam se posle par sati i opet spavao jedno par sati. Meni je organizam, ja nisam umoran, baš sam umoran. Stvar je u tome što, ali to ne bi bio da ne želim, stvarno ja to želim i osjećam da je to sad moj trenutak kada ja trebam da izguram taj ekstra push, da odradim to. I jeste, ali da li je zabavno? Jeste. Potpuno tačno, ja se potpuno slažem. I nije to zapravo toliko različito. Suština uvek ostaje ista, samo je pitanje to da mi moramo da se transformišemo u nešto drugačiju verziju nas samih da bismo mogli da izguramo čitav taj rast koji smo planirali, koji smo želeli da se desi i koji tek želimo da se desi. Tako da zabavnije je nego ikad i meni, apsolutno da. Samo što su neke stvari izazovnije i mnogo teže u odnosu na to kakve su bile pre, na primjer, 2 godine. Kako se tvoj, Marija, posao promenio, pošto ti negde i dalje si možda još više uključena oko razvoja samih proizvoda nego Voja, ali svakako je takođe treba da izrasteš u, kao što si pomenula, neku malo drugačiju ulogu. Da, pa moj posao mogu da kažem da se dosta promenio zato što više nisam toliko uključena baš onako na tom nivou kreiranja svih stvari koje se tiču naših proizvoda. Ranije sam mnogo više imala upliv u sve to i prosto uticala na pravljenje igara, konkretnih karakteristika samih igara, tih novih stvari koje se zovu live events u okviru samih igara. Tako da moj posao je sada više organizacija svega što se odnosi na pravljenje igara, i to mi malo nedostaje, iskreno to što je to nešto što ja volim i ja pre svega obožavam da igram igre, obožavam da nalazim nove načine za angažovanje korisnika u igrama i tako dalje. To je nakon moj najveći izazov u svemu tome i nešto što mene zaista pokreće suštinski. Sada sam malo odvojena od toga pa mi to onako nedostaje, ali uspevam to da nadomestim kroz određene stvari.
Dosta je, mislim, ti posebno, a mislim da je i ostatak vašeg tima, dosta ste angažovani generalno i pomenuli ste da ste angažovani u pomaganju ostalim ljudima u gaming zajednici i mislim da možemo da posvjedočimo stvarno povećanju broja timova koji se bave zapravo razvojem video igara u posljednjih nekoliko godina. Šta vidite kao neke dobre trendove u srpskoj gaming industriji? Koji su žanrovi kod nas onako najuspešniji? Kakvi tipovi igara kod nas zapravo uspevaju? Kakvi timovi razvijaju najbolje igre i slično? Sad postoji, da pomenemo i zvanično, Asocijacija industrije video igara Srbije, čiji smo mi deo, i prosto kroz tu asocijaciju zapravo smo i saznali koja je količina ljudi koja se bavi ovim poslom, jer ja lično pre toga nisam imala utisak da ima preko 70 timova, na primjer, koji su samo članovi asocijacija, gde su timovi koji nisu još uvek članovi, što je dosta veliki, ozbiljan broj za nas. Ali razne igre se prave. Prosto ne mogu da kažem da je neki žanr u suštini zastupljeniji u odnosu na neki drugi. Raznih tu pokušaja ima. Puno ljudi je jako zainteresovano za sve događaje koje se organizuju oko asocijacije. Tako da dosta se dešava razmene znanja i iskustva kroz te događaje, ali ono što definitivno nedostaje jeste onako podizanje svega toga na jedan viši nivo, na čemu radimo trenutno kroz plan asocijacije za narednu godinu i naredne godine zapravo, da to bude jedan onako sistematizovaniji pristup za sve ljude koji planiraju da uđu u gaming ili su već u gamingu, ali nemaju prosto dovoljno sredstava, iskustva, znanja i tako dalje. Tako da mislim da najbolje godine za srpski gaming tek dolaze i da smo, eto, mi, uključujući još nekoliko kompanija u Srbiji za koje može da se kaže da su najuspešnije, tek početak zapravo, i ja verujem da će se mnoge stvari promeniti u bliskoj budućnosti što se tiče srpskog gaminga. Zdravo. I ovako u duhu kraja godine, budući da smo već duboko zašli u decembar, da li ste razmišljali šta bi bio neki idealan scenario za vas u 2020. Ili već imate neku zamisao? Ja imam zamisao već 20 godina. To je jedna velika jahta na kojoj ja tamo ležim, ali to ostaje u mojim snovima. Pa 2020. Znaš šta, meni je prilično jasno što želim u 2020. Želim da izbacimo novu igru. Želim da imamo 2 prototipa. Želim da ove prve 2 skeliramo što je moguće više. To mi je broj 1. I da ekipu koju imamo sad, što tih 30-ak, da ih dovedem, da dođemo u nivo Sparte. I onda kada kulturu i viziju kompaniju dobro učestimo, što ja se nadam sredinom godine, nastavimo da skeliramo firmu. To mi je 2020. Da, to su ujedno i ciljevi kompanijski i to je nešto na čemu radimo i meni je trenutno taj treći proizvod na kome radimo sada, najveći izazov mi je to da ga dovedemo do kraja i da on ugleda svetlost dana, zato što je to dosta veći projekat u odnosu na sve što smo do sada radili. Ovo je pomenuo si da je neki krajnji cilj da za nekih 10 godina ležiš na jahti. Mislim, šalim se. Da, dovoljno da ležim. Znači, čak jahta ne mora ni da bude uključena u to. Može da bude Banovo brdo, ili bilo gdje, samo da ne mora da samo da bude mekano. To mi je uvek interesantno kod preduzetnika, zato što često vidim tu zamisao da je neki endgame, da na kraju kao penzionišem se sa 40 godina. Slično, ali zapravo... Ja sam promašio. Ali zapravo ono što također prepoznajem jeste da ti ljudi mislim da će zauvek imati neku tendenciju da na nečemu svom rade i da je baš teško zamisliti scenariju da njihov život za nekih 10 godina izgleda tako. Znaš kako, mislim, to je u stvari taj sanj u stvari prosto kao i svaki zaposleni kaže ponedeljak ili nemam pojma. Ja mislim da preuzetnik ne kaže ponedeljak jer je sam to izabrao, ali s druge strane toga stigne i on se umori od svega i kaže čekaj daj malo da se odmorim, ali mislim daj mi 10 dana mi daj da ležim negde, ma kakvi 10, 3, 4, ja ću već da kažem daj nešto radim. Mislim,
Tako da, toga nema, to je onako samo neka, Pa uobičajena stvar za sve kuhnjava preduzetnike. srpska Ti imaš više iskustva, ti pričaš dosta sa preduzetnicima raznih profila, ali mislim da je jedna zajednička crta upravo ta naviknutost na adrenalin zapravo koji nama sam taj posao i ta igra u stvari daje i to je nešto što nas pokreće konstantno jer i prosto taj tempo koji sami sebi zapravo nametnemo pa se onda pitaš šta ti ovo trebalo u životu, ali onda kad nemaš tog tempa onda ti ipak to nedostane da shvatiš da ne znaš šta drugo da radiš jer to je ono na šta si ti naviknut, na šta si naštelovan i ono što želiš i jedina stvar koja te zapravo pokreće dalje. Super ljudi, hvala vam mnogo još jednom. Drago mi je da smo se ispričali. Ja bih htio jednu stvar na kraju da kažem. Hajde, vam. Pa poruku za ove ljude koji slušaju ovo. Moja najveća greška za ovih 20 godina preduzetništva, najveća greška je, iako izgleda kao da nisam dovoljno rizikovao. Okay? Znači, nemojte da razmišljate. Znači, čim samo skočite u tu vodu i siguran sam, ali 110% siguran sam da će na kraju dana nešto da ispadne dobro iz toga. To je jedna stvar koja mislim da je ključna stvar u uspehu je rizik. Ko bi rekao da ti nisi dovoljno riziko? Ja uopšte nisam dovoljno riziko, verujem mi. Ja rizikujem sad više nego ikada, a osjećam se da tek treba da rizikujem, majke. Jel si našao u tome neku novu zonu komfora? Jo, to odatle stiže stres, jer u suštini ja sam konstantno van zone komfora i to je jako stresno. I onda, ali, znaš kako kažu imaš ne znam, OKR ciljeve, nebitno, i onda kaže, znaš šta, ako ambiciozni ciljevi te strečuju i oni te čine drugačijim boljim, znaš, mislim, ja mogu da izaberem i drugi život, znaš, da nemam tako ambiciozne ciljeve i da sedim negde, ali ne vjerujem da bi ja bio onda srećan. Znaš, to. To obično bude tako, da. Super. No. Hvala ljudi. Hvala na pozivu. Ovaj serijal se realizuje u okviru projekta za inovativne mlade Srbije koji je podržan od strane Kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj.